Na inicijativu omladine i meštana Sevkerina, a uz podršku lokalne samouprave i mesne zajednice Sevkerin, izgrađeno je novo sportsko igralište za odbojku na pesku. Organizovane su radne akcije u kojima su učestvovali volonteri, tako da je danas priređeno otvaranje gde je mesna zajednica Sevkerin organizovala druženje i sportski dan. Danas smo se okupili u Sevkerinu radi otvaranja novog terena za odbojku na pesku. Obzirom da smo prepoznali potrebu mladih za jednim ovakvim terenom, odlučili smo da kroz nekoliko volonterskih akcija omogućimo i uredimo teren koji je prethodnih godina bio zapušten. U volonterskim akcijama učestvovala je omladina i meštani Sevkerina, a u bliskoj budućnosti planiramo još ovakvih akcija i afirmaciju sporta. Gosti otvaranja su bili predstavnici lokalne samouprave, predsednik opštine Miloš Markov, njegova zamenica Anka Simin Damjanov, predsednik skupštine opštine Opovo Nenad Josić, kao i pokrajinski poslanik Predrag Gincul, a iskoristili su priliku da zajedno sa Sevkerincima odigraju i odbojku. Mogu da vidim? Mogu da vidim? A zašto ne snimaš njih? Ha? Snima njih, vidiš, oni se vide.